Jevi ga. A je on to radija. E. Viš kako je sad došao kriv, sad ne zna ti će. Dobar je. Dobar je. Sad ne zna ni kje. Aj sad čak. Da, kriv je, dobro. Ovo je se krivo ušao. Sad je idemo jasno. Ne znaju da Dalmatinci išli, oni samo desno. Razumijem?